doručak. Evo nas. Upalili smo auto. Otvorit će nam prozore, može? Danas je nedelja. 30. april. Idemo na izlet. Juče je bio dan kišovit, ludilo uopšte. Znači, kiša je padala popodne. Nismo nigdje putovali, odmarali smo. Gledali filmove u živo. Ti si pije kafu? Da. Ja idem po kafu. Divan dan u Beogradu. Sunčano, plavo nebo. Saška ću da obrišem kafu. Ja idem po kapućinu. Kafu imamo, doručak imamo, stakla su čista, prijetno. Daj meni malo to isto. Pa, ja. Pa to što smo uzeli za doručak. Evo, izvolite. Hvala. Ovo je zaspao. Šta će čovjek, nedelja je. Sunčan dan. A šta smo rekli, u kom pravcu nam je, gdje putujemo? Soko Banja. Dođeš, star odeš, mlad, je li to za Soko Banju? Jeste. Mislili smo da idemo u Soko Banju, ali idemo u Orašac na izlet. Mala vožnjica do Orašca. Doručkovali smo. Lepo smo raspoloženi, nedelja je. Divan dan. Gdje je ono gumeno za onaj? Ostavljamo. Tut je gore. To je ovaj zim. Nervira me, ovo malo se trese. Bavi ovaj držač pa skakući. Idemo u Jarug. Što je lep, da. Hajde vidimo šta piše na tabli ovaj. Šta je gde? O, nema. Ali zato, sa druge strane ima.
Tabla. Ovdje je malo na opački tabla. S ove strane? Da. Meni je bilo nešto logično da je s ove strane. Ćao, ćao, Orašac. Dušo, hajde stanemo negdje, evo ga Aranđelovac, da stanemo popijemo sok, kafu, nešto da se osvežimo i ja da provjerim ono na internetu što sam postavio da mi radi kompjuter kući. Hvala, hvala. Evo mi to pola levo, idemo na levo, a? Hvala. Aranđelovcu smo bili prošli, pretošli. Pa da. Znači gore Rudnik, Gornji Milanovac i Kragujevac. Da bacimo ovo, priznaš ovo. Hajde. Šetnja po šumu. Šetnja po šumu. Ovdje smo bili kad sam ja vozila kola. Kad sam mi dao prvi put da ih vozim. Ne drugi put, prvi put je bilo na vozi. Baš ti dobro vozila. Još i tamo smo sedjeli na nekoj klupi. Da, časkali. Časkali smo. No, I'm not this time. Manje vina, manje vina. Jako lupilo. Meni je moja ljubav ubrala cvetić. Koji lepo miriše. Šta ćete uzim, toto? Uzmi da. Baš mi se posije. Čekaj da staneš.
čekam to. Prijelo ovo, sad je malo, auto smo oprali. Da. Si glad? Kom si, kom sa?